A sada mislite da hoću da pijem čaj ili kafu. A u stvari pijem Sinalco Energy. Konačno se ugreo. Odlično. Mi dao i Pa Memphis crveni, a Ljubomir Majmuna si vidio negdje? Nisam. Vredan čovjek. Daj bre, pusti me u pičku, mater, daj mi... Sliči me. Kad dođe baba, ja ću kad me si ukrao u onu korpu. Ti si ukrao dupe, jebe! Ti si ukrao dupe, jebe! Ti si u dupe! Ej, čovjek kaže si najveći lopov za buduću. Majmune, ove brane, sve pojeli ove paradaj. Ajde, kažem, ej, samo te vežem za ono drvo i gotovo. I šešir da mu daš. Samo te vežem. Imam Imam ja kanapu, kad se ja budem bacimo se u sebe. samo te vežem u dupe te bebe. Šta se smeješ, Pet? Pa ti si ludak ko purak. Šta si... Pa pogledaj me. Pa šta, lepi hleb. 300 dinara. Šta kad sedne? Gazda čovjek, kad sedne gume legnu, mora bude napumpane kad traktor. Jel dobra baba? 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 Čovjek ima 200 kila, šta ovo baba nije lepa? Kako nije? Kak je on čovjek babu mogao da nađe, da kako lepo. Pa Gdje je ovo baba, ovo je baba za bacanje. Pa za tebe lepo. Baš beži bre, zašto? Tu noćite, je? Nije. Nije? Ja rekao on tu. Joj kuku, man. Ja sam mislio samo zbog karte. Treba nešto sad. Možda ti poslali žensku neku. Možda ti poslali žensku neku. Da mi pošalju neku dlaku. Joj kuku, man, šta se radi. Pa gdje zna. Pa gdje si bio na ženske pa si I da... koči će bude žito je. 17 dinara. Pa nije kaže 20 dinara. Priča na televiziju. Ne možeš siročinji plaćati 20, meni 20. Bilo 20 i ja se probudim ono 17. Na televiziju. Da. Ja. A šta, dobro. Opet da ima bar za neku žensku ti ide. O, kakva ženska traži evrovi. Neće ona ove pa. Ne gleda pšenicu. A nepismeno, ozbiljno ti kažem, vlaš. Pa nepismeno. Pa kako, ja sam kod ti. Pa šta čito? Ja sam ti jebe. 25 tona zaplimljeno u planicu, ovoga kako se zove, šleper, sa mesom. Sardine. Pa iz Brazila to meso. Najviše iz Brazila se tu hoće.
U krompir da ga stavi, Pa kile. zastraši. U krompir da stavi. Gledaj kak ima noge, kak flak. Kar voda. A tu i gdje ćeš sad na moj? Sedi bre gorilče. Sedi bre gorilče bre. Vidi, ovako radi. Sram da te bude bilo. Ovako radi. Sram da te bude bilo. Gurbetu. Gurbetu. Go. Gurbetu. Urbeku kad budeš ono. Gurbetu. Kako si ga imitirao Ljub, ajde opet. Ajde. Ali okreni se ka mene. I oni ide i ja to okreće. To je čoveče, na šta to liči, ej bre. Što? Pare treba. Opet Nemam pare za lekovi. Ma ne, nije da treba te za lekovi. To nije oni dvoje. To nije dvoje. On je. Ej, šta zaradu pare i sve te. To se raznosu ujutru, pa posle uveče. I samo treba, samo trenutak da jedu. Ambar imam, ali je raspao, kosa već propao, nema njega ništa. Sve će to ovi dvojica da isprodaju. Oni? Sve ima da ti ide u štampu. A onaj treći? Onaj? Jao, onaj traži da ga izdržavam. Traži da ga izdržavam, kosti mu, pičku je ven propao. Seda? Aha. Ajde, Ti meni kaže da izdržavaš. Ja da te izdržavam u 80 godina. Sad treba da primim €1.000.000, znaš, njih dvoje. Goran i nisu ti imali plata 15 godina. €1.000.000. €1.000.000. Su velike pare. Mogu parimo da predam. Će daju tebi nešto. U meni? Je da mu kurva, ma. Ima da slavu, ima da ripaju ovoliko. Ne mu to radiš što više. Ajde ja. Brate, da daš neki doprinos, pa daj neku ideju, može ovo, može ono, i da se povežemo. Ovi koji su britke sablje, koji su spremni da se rokaju, i njih, vidi, ja sam spreman. Znači, bato, imaš tamo neku šipku, motku, šta imaš, sekiru, šta ti se nađe pri ruci. Brate, krenu da pale skupštinu, kidamo, bato. Kidamo, bato, nema. Ne pojavi se neki novi Nebojša Panković, neću da izvodim tenkove na njanu. Nemoj, bato, da izvodiš. Sad će izvešće Miša Vatić tenkove na narod. I šta su tenkovi, bato? Zvi? Televisa presenta. Imate nešto da izjavite. Ajde se radimo. Imate nešto da izjavite. To ti treba. Tražite čovjek da se nađete večeras. Hoćete da ja otpevam nešto. Imam mikrofon i tu bežiš. Madačko, hajde uradi. Ne bude se pravim toša. Ja te mali, čitam među redom. Pančiću. Jo, ti treba piješ mlijeko za mene, jo, Pančiću, pa bolj, slušaj ti, aha, jo, mali palčar, digni me, jo, čovječe. Šta kažeš Mićo, sviđa ti se? Mica. Čuti bre, nešto mi boli me ovdje neki. Šta te boli? Ovo je zglabo, A tišu dole te ne uopće. boli? Čuti bre da promašimo onoliko u kućama. Ako te boli, Da možda mi ja ću da ozdravim mama. A tebi? Mene. Pa put prve. Moram praviti gano za njom. Ja ne svet. Njau. Da ne te odgovara za to?
Nema. Aj sad Mićo, sad. Sad ćemo ja i ti da razgovaramo. Problem, ja njega nije Dobro, me neću, zapelo. Je li bre čoveče? Čekaj, ma slušaš sam Pe si rekao da će me uzmeš. Pa jes. A šta sad drugu nalazi? Je li bre? Aj pomeri se od njih. Drugu ženu tražiš. Je li bre ti kurenu? Ja da se kunevu tamo izgubim glavu. Aha, sad imam i svedoci, drž se